Idemo sad malo dalje od naših granica. Jako daleko ako hoćete. Idemo do Turske. Tamo je održan veliki, najveći njihov sajam kože i mode. Zove se Le Show. Za ovu godinu jedan od govornika, kažu kontroverzni govornik, bila je naša dizajnerka Irena Grahovac. Ponosni smo na nju, na njene svetske uspehe i ponosni smo na činjenicu da je predstavljala ne samo srpsku modu. Čućete već. Dobro jutro. Dobro jutro, Gojivaca. Hvala najlepše. Hvala što ste uspeli da dođete kod nas jutro u tako kratkom roku posle puta. To je bilo tako. Ovo je legendarna televizija i uvijek je moje prvo gostovanje posle svega što uradim i svega što mi se desi kod vas na studiju B. Tako da hvala što ste me pozvali. Naravno, uvijek ću doći. Ovo ćemo snimiti i emitovati mnogo puta da se i drugi pitate gde su počeli, pošto ima neki koji su zaboravili. Irena, niste bili samo da biste pokazali svoju kolekciju i ono što radite. Hteli ste da čuju šta žena u modi koja je toliko uspešna ima da kaže. O čemu ste govorili? Pa ovako, da počnem od početka. Naravno. Pošto dugo radim na turskom tržištu, jedna 20 godina, i otprilike u početku su bežali od toga što ja proizvodim, što dizajniram, pošto je to, jel te, onako više evropski stil i sve svedeno. Prije 20 godina kad sam otišla, to je bilo onako malo, kako je to zovem, cirkuski, malo je to izgledalo drugačije nego što smo mi navikli, nezamislivo za naše neke estetske kriterijume. I moj stil je toliko bio sveden da se oni kao, ma to je kao, kako oni kažu, bošverka, ono prazno. Međutim, vremenom kako se edukovalo rusko tržište, kako se otvaralo, onda su svi više i više prihvatali taj moj stil, taj neki minimalizam u tim materijalima. I na kraju smo došli do toga da svaka tamo mala proizvodnja kopira ili na neki način proizvodi rođake mojih modela. E sad, Turci koji organizuju, gospodin koji organizuje Le Show, to je jedan od najvećih sajmova u Turskoj, on postoji 24 godine. Pre svega je bio u Moskvi, a sada se održava na turskom tržištu, i to je sajam kože, krzna i mode, pošto tu i modne revije, i proizvođači kože, i proizvođači tekstila, i svi smo to nekako pomešani, i to se stvarno sve dešava. Dolazi milijarde kupaca iz cijelog sveta, mislim, mi smo imali kupce iz Rusije, iz Kine, iz Evrope, iz Amerike. Znači, to je zaista nešto što je ogroman događaj tamo. Ogroman biznis. Ogroman biznis. Dizajn, ali... Onda sam i prepoznao da sam ja neko koji je dugo tu u Turskoj, koji se dugo bavi dizajnom, i jednostavno sam je preglasila svojim ambasadorom. Tako da ja sad imam, pošto sam to prihvatila, imam obavezu da prisustvujem svim tim njihovim sajmovima. Znači, u junu već idemo za Moskvu, posle da ne znam gde. I ja ujedno promovišem svoj brend, promovišem Srbiju, a promovišem i sajam Le Show i Stambul. Tako da je to 3 u 1. Zašto su rekli da je vaš govor bio kontroverzan? E pa da, ja sam imala jednu malu obavezu, to je da poslednjeg dana sajma držim govor koji bi bio na temu mix and match. Pošto sada dolazi zaista do spajanja tih različitih kombinovanja materijala i stilova, i to je zaista što je trend mix and match. Ja zove razmišljam, taj moj govor, kome je trebao da se obratim kroz taj govor. Tako da sam onda razmislila i postavila sam pre svega jedno pitanje, krenula sam od toga šta je moda. Da li je moderno ono što svi nosi, nešto što je opšte prihvaćeno, ili je moda nešto što je novo, što je neobično, što tek ulazi u tu neku fazu nošenja i što je vrlo neprihvatljivo u startu. Šta je moda? E, to je filozofsko pitanje. Šta je moda? Ako svi nosi, to onda postaje obična stvar. E sad, kad nešto ulazi u modu, to je znači trend. Neki od trendova zažive i postanu mainstream, neki od trendova jednostavno prođu kao da nikad nisu postali. Moda je moda samo u začetku. Sve ono što počne da biva opšte prihvaćeno, to onda više nije moderno. Znači je trenutak da se prevaziđe, da nešto novo stupi na scenu. I to je jednostavno tako. Ja sam se njima obratila tim nekim rečima, naravno moj govor je bio polo na engleskom, polo na turskom, ali sam ih pozdravio na turskom, pošto naučila se kurtozno, da, naučila se tokom godina. I pričala sam o tome kako sam ja iz Srbije, kako mi ovde imamo nešto što je prihvaćeno kao stil, znači mi smo oslonjeni na Evropu, mi smo do Evrope. I mi jednostavno smo navikli da se oblačimo otprilike kao Italijanke, i da smo mi možda žene sa najviše stila, da je kod nas neki minimalizam u oblačenju vrlo neophodan i vrlo zastupljen. I da u principu ni trend, ni moda nisu bitni ukoliko osoba ima stila, i da je to pre svega najbitnije.
da li imate ili nemate sila, to je pitanje svega. Ali Rusi i Turci sada imaju, kojima ste se pre svega obraćali, mnogo novca, i jedni i drugi. Imali su. Aha, menjaju se stvari, jel? Pa menjaju se i tamo došlo do velikog raslojavanja, jedan deo ima mnogo novca, jedan deo nema novca uopšte. Ali nisu imali, nažalost, moram da kažem, posebno Rusi mnogo usta kad su imali mnogo novca, to je sve bilo previše svega. To je i dalje tako, ali mi moramo nešto da shvatimo, mi moramo to da ispoštujemo. To sam ja teško prihvatila, to je da mi smo nekako okruženi Evropom i nama je Evropa uzor, mislim, Italija, Francuska, to su Milano, Paris, to su modni centri, čak i New York sada, centri odakle se diktira moda. A njima? Njima su to centri, ali za neke više slojeve, znači koji se oblače, ne znam, u brandiranim radnjama, koji imaju više novca, koji više putuju, ali njih ima 180 miliona, samo Rusija. Ako zaboravimo sve ostale te ruske satelite, kako ih ja zovem, to je bivši SSR, to je jedna velika, velika brojka, to je Azija. Znači, moramo jednom trenutku da prevedemo u glavi da Azija i Evropa nisu iste stvari. I ne treba da budu, neka treba da budu svetova. Neka hiljadu svetova, ja jako to poštujem. Ja sam recimo zaprepašćena kad radimo za Kazahstan, znači to je, ne znam, sve u cirkonima, sve predugo, sve over design, što bi se rekla, ali oni to ljudi vole. Ne znači da smo mi u pravu, znači stvar ukusa je stvarno onoga na što nam je oko navik. Naravno. Tako da to je neka sveta hiljadu svetova. Da, da. Kako je Tiffany Trump? Moja drugarica je odlična, čujemo se svakog jutra, popijemo onako kafu preko telefona, ona s jedne strane žice, šalim se, dobro, verovatno da je... Nosi bunde, to vidimo, na njenom Instagramu, da. Nosi, ja mislim da lepših bundi od mojih nema, da, zato sam dobila nagradu ovom prilikom na Lešovu, malo da zaboravim to. Nagradu, da, ja kao da zraipam da zaboravim. Da, dobila sam nagradu, koja otprilike neka zaklonica sve što sam radila polju dizajna u Turskoj tokom 20 godina. Tako da sam vrlo ponosna na tu nagradu, a mislim je ponovno se da i donesem. Eto razloga da se vidimo ponovno skoro. Mnogo hvala, sve čestitke od srca. Hvala najljepše i samo još da kažem da sam prikazala nešto se zove pre-fall i što će od vikenda biti u mojim prodavnici. Znači, prodavnicama, svi koji žele, mogu da vidi šta će jedna Grahovac u okviru tog mix and match prikazati za sledeću jesnu zimu. I nisu samo bunde, da znate, svašta je Širena lepo radi. Hvala. Hvala vama. Pratite i na Instagramu i pratite naravno i na njenom portalu.